prve utakmice ove sezone? Pa dobro, mislim da je bila teška utakmica, da nismo odigrali baš onako kako umemo. Trudili smo se, davali smo sve od sebe, međutim mislim da je protivnik dosta dobro stavio na terenu, branio se i pokušavao iz neke kontre, polom kontre da nas ugrozi. Imali su tu jednu šansu, ja mislim pred kraj, ne znam da li su imali još nešto, da mi sada seti pod utiscima sam. Mi svoje nismo iskoristili i stvarali smo ih. Eto, nadam se da ćemo u Beogradu pružiti još bolju partiju, da ćemo uspeti opet da sačuvamo mrežu i da damo neki gol koji će biti dovoljan za ponovno zajedno. Kako ti deluje ekipa nakon ove utakmice? Kako tebi to izgleda na terenu? Ekipa čija? Da, naša. Naša? Pa dobro, kao što sam rekao, ovo nam je prva zvanična utakmica. Ekipa Spartak se ima prvenstvo u toku, mislim da se odigra 14 kola. Tako da su, što se toga tiče, da kažemo, male prednosti. Međutim, mi smo imali 4-5 utakmice na pripremama gde smo stvarno dobro igrali. Mislim da smo se dobro igrali, ali danas eto, nismo se možda najbolje snašli na terenu, iako smo, kažem, želeli smo, trudili smo se. Ne znam kako je to izgledalo sa strane, ali znam da smo se svi borili i da smo želeli da pobedimo. Nismo uspeli, nekada to, ako god da se trudite, nije dovoljno, ali u Beogradu sam ubeđen da ćemo doći do pobede i do ponoska dalje, koji je jako bitan za sve nas i za klub i za navijače.